hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer her og drikker stopp på meg, så jeg lener meg. I veliki pozdrav svima ljudi, još na klepnom kanalu. Danas radimo unboxing mikrofona, vratio sam se iz Gigatrona. Sad ću vam pokazati koliko je košto. Čekaj, ovdje ovako. 4599, znači uglavnom 4600. Ime mu je Urage, tačnije, opet sam pogrešio. Zato što sam dva puta snimao mikrofon. Item level epic. Ovdje vam se gleda kako vam je dobar taj mikrofon i to. Do svega nisam otvarao, pa dakle da ga otvorimo. A few moments later, a few inches later, 2 hours later. Očito neće. A, vidimo se ovdje. Otvori se. Vidite, ljudi, neće se otvori. Inače, snimam sve preko onog stalka. Sad, zato su mi... Otvori se, babu ti jevi. Evo, sa strane vam pokažem. Tu. Mi će... Neću se otvori. Ovo će biti neuspeli unboxing. Zakočit ću video dok ja ne otvorim ga. Znači, ljudi, jedan deo sam otvorio. Sad idemo na drugi deo. Ljudi, otvorili smo i drugi deo. Evo ga dva i sad ćemo ga... Jebem ti moj. Upravo sam drmao na ceo stalak. Kad sam se sad iznervirao, trebalo se otvori. A ima dva, ne seri. Imala je još jedan ispred, kao ne radi neke zaštite, odkud ja znam čega. Znači, mikrofon izgleda, ljudi, lepše nego uživo. I ovdje mi važan deo. Vidite vi ovo. Ljudi, izgleda lepše nego na slici. Evo vidite, vidite kako ima ovo. Ovo je inače za zaštitu. Sad ću ja, kako se zove, vidite, imate i stalak. Koji samo ovako raširite. I ajde da priključimo ovo. Samo treba, hoće malo ljudi potrebati dok ja zavrnem. Oh my god, nisam ja mutav ili me neko zajebao. Inače, sad ću vam pokazati ceo mikrofon. Evo, ovako to izgleda otprilike. Imate ovo za pomeranje, nameštanje, kako već vam treba. Inače, s ovim ću lajvati mikrofonom. Samo tren. Evo ga, najglavniji deo. Evo ga tu. I samo tu ga valjda negdje stavite. Turite, otko znam. Sad ću ja da vidim to. Ne sred da ne umam da namestim mikrofon. Gdje je ovdje slika da vidim? Slikice. Pa da, dobro sam mislio. Prvo treba da provučete, evo ga mikrofon ceo. Vidite kako je dobar. Inače, sad ću pričati preko njega, pa da znate. Samo tren. Da skinem gumicu, ima čak i gumicu, što je ono, wow. Gumica mi najviše. Vidite gumicu. Ona je najjača ovdje, gumica je najjača. Dakle, vidite. I vidite koliki je kabel, znači možemo do neke veće visine ići. Sad da vidim gdje se provlači. Valjda ovdje će da vidim. Gdje se neka. Ja ne kontam ovo. Brate. Šta? Sada ću ja da skontam to, ljudi. Valjda tako nešto. Čekajte. Evo ga. U stvari neću moći sad preko telefona. Znači, vidjet ćete kad budem snimao preko kompa, zato što moj telefon nema ovako da se ubaci da bi pričao. Ali iskreno, sad mi se sviđa, čak ću ga i testirati na kompu.
Dakle, sad nekako treba se spojiti, znam. Kako se spaja sad, to je pitanje. Deo treba se zavrne, jesam dobio jedan neki deo, jedno to je to. Čekaj, uputstvo. Evo ih uputstvo, sad ih gledam. Znači, prva stranica treba... Oho. Čekaj. Ovako, prvo ovdje. To je poda. Ne, čekaj da nađem. Prvo ovo. Gdje ovo da nađem? Ovo treba se odvrne. Pa da, normalno treba se odvrne. Nego si ti retar. Evo vidite, odvrće se. Jo. Two moments later, Nikola se bori s mikrofon. Two moments later. Evo ga. Evo ga. Spojio sam. Wow. Sljedeći deo ovog uputstva je kao provući kabel provukom. Dobro. Posle toga... To me je neko zajebalo. Gdje je ovo da se zakači? Kako ja provučem? To mene neko, bukvalno neko me zajebava. Šta, provučemo dozu, otko znam je. Valjda ovako treba, otko znam. Sad ću ja to da vidim. Ovo je bukvalno se rokneš. Koliko je ovo komplicirano. Čekaj bre. Ako si već ovako sastavio, kako misliš? Čekaj, ima li još koja strana? Ovo je kako vam namestiti. Dobro, to me ne interesuje toliko. Dobro. Dakle, ovo, brate, kako? Ne kontam ljudi. Ne kontam, čekajte, mora da ima još nešto, dobri. To mene neko sprda ili... Kako se ovo namešta? Treba mi ovo sranje, zašto ja previše govorim... Kako? Ti mene sprdaš ili? Čekajte ljudi, mora neki način da postoji. Uvijek postoji način da zapamtite. Ja gubim sasvim i sa oburas. Mene neko zajebava ili podjebava. Dakle, sad sam skinuo ovo, ovako treba da bude. Znači, sad ću ovako namestiti. Čekaj, moram. Tamo da bude. Šta smo sastavili? Ovo smo sastavili, ali to ćemo sada. Čekaj. Pim. Nešto ja testiram s mikrofonom. Jo, koliko će ovaj klip biti sranje? Oh my god. Dakle, ovako nešto treba. Kako smo provukli mikrofon. Aha, ja sam genij. Ma daj! Kako su? Ljudi, javit ću vam kad se ga sastavim. Ljudi, dakle, ona su dva različita dela. Dakle, ovaj deo je kad hoćete da napravite samo sa jednim, ali meni treba i ovo. Pa sam, dakle, napravio tako. Sad ću mu baciti tu screenshot ove šta, na šta mislim. I ono... Dakle, namirao sam se za sve pare. Dakle, tu su vam uputstva za ovaj mikrofon, na kraju imate lepu sliku, ovdje su uputstva, slika i to. Dakle, sad ću vam pokazati ovako mikrofon, kako izgleda, kako sam ga ja namjestio, kako meni odgovara. Rip. Ne, ma. Fuck you!
Dakle, od sada ću snimati na kompu, ali ne znam kada ću moći da ga objavljujem, pa će redovnije više izlaziti na fonu nego na kompu, ali dobro, snimat ću uglavnom i na kompu. Kakav mu je kabel, nemojte misliti da je mu je kabel kao što sam ja mislio, nego mu je već ovakav i poprilično je težak. Nije ono onako lagan i ja ću sad to skinuti na komp i tako ćemo pričati. Tako ću pričati ono fora u klipu, kontate. Pa dakle, ako ste želi, ostavite, sad ni pre ovoga svega. Sve je ništa. Ako ste uživali, ostavite like, share, subscribe i vidim se vrlo uskoro. Ćao! Svega, zaboravim se na pomenem. Ovako, stvar. Evo je. Imam i ovaj mikrofon koji mi ono fora ne treba. Ali fora, birajte vi, napišite u komentarima da li da stavim na giveaway ili da li da dam lakinatoru. Dakle, to pišite. Ako budem davao lakinatoru, nešto ću već smisliti. Kako da ga iznenadim. A ako ne budem, onda ono fora. Pošto mi ovaj mikrofon više ne treba. Ali ono, možda će nekad poslužiti, pa ćemo vidjeti već. Ili da li da ostane kod mene. To pišite, pa ćemo već nešto vidjeti za to. I ćao.